Zdravo, dragici i dragići moji, i dobrodošli opet kod mene u Španiju. Nisam mislila da će biti još jedan video, ali mnogi od vas su se javili i bili jako zainteresovani kako izgleda apartman i da pokažem apartman. Pa evo, skroz neplanirano, znači nešto sam uspela na brzinu da vam snimim, mada ja više volim kad imam vremena pa mogu ono da vidim kako to ide, to sve jeste na brzaka, ali uglavnom vidjet ćete onu suštinu. Pa eto, jedan mali tur kroz apartman. I još da vam kažem, umeđu vremenu dok sam snimala to, sa nekim komšijama sam razgovarala, apartman je također na prodaju, pa ko ima 240.000 evra, evo mu prilika, jel tako, možda spresili u Španiju. Idemo da pogledamo okolo. Ovo je ulaz u apartman sa ove glavne ulice, koja je dosta prometna, ali se apartmani nalaze u stvari sa strane. Sad ću vam pokazati u ovoj drugoj uličici sporednoj, kad se skrene, i onda su oni, a vidite ovako lepo, ovde gore. I ovdje s branom, to je moj apartmančić, a dole je plaža. Znači, u principu nije toliko strašno, nije baš direktno na ovoj glavnoj ulici, ali preko noći nije nešto prometno jako. Sad ćemo da uđemo unutra s ove strane da vidite kako to izgleda. Lijepo, svuda je kamen. Bar kamena imaju. Lijepa ulazna vrata. I ovdje je apartmančić. A ovdje je bazenčić. Milina. Mada ovaj Buda me više podsjeća na Tajland nego na Španiju. Ne znam otkud im ta ideja, valjda im je bilo cool. Idem prvo da se bućnem, pa ću onda dalje. Inače, sa parking mesta, lijepo cveće, se izlazi na ulicu sa ovom pokretnim kapijom, a ovamo su apartmani. Jedan red je ovo, kao što vidite, ovo je ulica koju smo već vidjeli, ili koju ćemo već vidjeti. I ovo je drugi red apartmana u kojem sam i ja, ovo je ovdje, i prolaz. Od tog dela za parking prolazi se, kao što sam rekla, ovim hodničićem, i ima jedan red apartmana dole, jedan gore, s tim da ovi gore imaju dvije etaže, a ovi dole po jedno. I znači, ja idem stepenicama gore i onda sam u apartmanu. Dnevna soba sa kuhinjom je baš ogromna. Mada ne znam da li ima potrebe, ali uglavnom se sedi napolju. Ali sve je lijepo organizovano, ima dovoljno prostora za sve. Što se same kuhinje tiče, dovoljno prostora, kao što čujete po zvuku. Tu je i veš mašina. Tu je i mašina za pranje sudova, na kojoj sam ja uvijek izlomila nokte. Jer ovo je jednostavno jako blizu gore. I jako teško se otvara, ne može ovako da se uzme. Mora bukvalno, sad sam sa dve ruke otvorila. Sasvim dovoljno mjesta. Sve ono što vam je potrebno, mikrotalasna kombinovana. I ovaj šporet, rirna. Ima i frižider, i to dobar frižider. I dole je zamrzivač, odlično, sve što vam je potrebno za kuvanje je tu, escajg, toster, čaše, šulje, aparat za kafu, mada ja moj aparat uvek nosim sa sobom. Ovaj deo ovdje je malo blesav, ali tu je sve ovo za čišćenje. Što stoji, i ovo je
Moje radno mesto. Žao mi je što ne mogu da gledam napolje iz radnog mesta. TV, mada uopšte nisam koristila TV kao i obično. Naročito ovako kad odem negde, onda mi baš mi ne treba TV. Iz te dnevne sobe ulazimo u ovo jedno malo kao predsoblje. I tu se nalazi jedno kupatilo, jedno je gore, jedno dole. Takođe, svega ima, naravno ima i ovaj moj mantil. Jel da badim mantil, znate, sam je luda za badim mantilom. Svuda su ove tuškade. Sasvim okej. Ovde je jedna mala sobica za jednu osobu. Lijepo izgleda. Smiješni su mi ovi njihovi jastuci. Uzani i dugački, ali je dobro. Lampica. Ormar je tu. I sa druge strane je druga soba. Sa dva kreveta još. Pogled na ulicu. I naravno ormar. Ogroman ormar. I imate čak i peglu. Samo sa tri vežbalice. Tako da džaba vam veliki ormar kad nemate... Šta ćete s njim, jel tako? Znači to je jedna soba, druga soba, kupatilo i gore još jedna soba i kupatilo. Velika terasa. Kauč. Sto za ručavanjima da se uglavnom jede napolju. Moje radno mesto. Iz dnevne sobe i znači mog radnog mesta se penje ovim stepenicama gore na sprat na kome se nalazi između ostalog jedna jako velika lepa terasa. Tu je još krevet. Ormari su tu. Ekstra kupatilo. Sa svime što je potrebno, jel tako? Evo lipe pločice. I, kao što rekao, terasica. Ovo je dobro što se podiže automatski. Sa koja se pruža pogled na komšiluk. Ali nije samo na komšiluk, nego može lipo i da se sedne. A kad sednete, onda vam je ovo pogled. Šta god lepo. Odmah vidite li je gužva na plaži ili nije. A dola izgleda ovako. Naša terasica, komšija baš nema nešto puno, ali ove su mi jako slatke kućice. I ovde čovjek bude stvarno najviše vremena se ovde provodi. Komšija nema puno, ulica je tu, ali tu je i more. Znači, peškiri se suše sa plaže. Suncobran je ono što treba i ovo što treba je overoletne, stvarno sunce toliko jako da... Tu bi bilo otprilike to za gore, evo još malo pogleda, tako da je sasvim fino i ovo nije skupo, a sve ima. U dvorištu apartmana se nalaze parking, svaki apartman ima jedno parking mesto unutra, napolje ima još mesta. Ovdje vam je kapica kroz koje se dolazi na plažu. I kad se prođe kroz kapicu ovim prolazom, izlazi se odmah na plažu. Što je naravno divno. Odmah pod prozorom, što bi kazali. U dvorištu apartmana se nalazi. A kad se vratite sa plaže, tu je tuš. I da operete nogicu od peska. Jel to stvarno treba, kao što vidite. Tole je ulazna kapija. Ako idete peške, ako najdete autom. I ono što je divno je bazenčić koji je tu sa jednom palmom. Sve ide na ključ i zaključak.
da isprobam vodu. I to bi bilo znači kako izgleda apartman. Nadam se da sam odgovorila na neka vaša pitanja, da ste videli malo zajedno da smo, eto, da smo se družili. Ja sad idem malo da se okupam. Ja sad odo malo da skočim u bazen, da se razladim, jer sam se baš naradila. Toliko za ovaj put, pa se vidimo. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite, ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.